doći? Evo me, tu sam ljubaj. Kaj se dereš ko medved z Velebita? Zanima me ljubavi. Kad ćemo jedan put za doručak ima nešto drugo osim margarina? Ti to mene pitaš? Pa ti delaš u dućanu, napuni ga. Molim? Što si reka? No, kaj ti mene napadaš? Jel? A što se ti ponašaš kada se u mom dućanu sve mukte dili, jel? Prvo, kaj ti hoćeš? Pa ja sam nosio doma žarulje. Nosija si, a više i ne nosiš? Dobro, kaj ne reš zapisat do plaće i neke uzet? Ne smin. Toliko smo dužni da ne smin sljedeća 2 mjeseca ništa zapisat. A i znaš kakav mi je onaj novi gazda. Pa reci Blenti da bomo vratili dug. Jel? Aj ti mu reci. Ja se bojim kraj njega disat. A da si ti pravi muškarac, ja se ne bi tribala boja svoga šefa, znaš? Prvo, kao ću da ga stučem? Ferdiću Jure, novčanik mi je prazan i zahtjevam da se ovog trena uozbiljiš. Kaj, ti nemaš ni kune, jel? E, vidiš, i sad sam i ozbiljan i ljut. Jer se pitam kam cure svi ti silni novci, ne? Ak ne znam ja, točno znam ko zna. Eli? Da. A vidiš, ne zna ni ja. Ali znaju oni koji nam šalju račune svaki mjesec za grijanje i za struju. Kladim se, Jure, da ti ne znaš ni koliko kruv košta. A kamoli struja, a? Prvo, pa kaj, pa znam koliko je piva. Ma bravo, čestitam ti, Jure. Dobro, a reci mi onda kaj da radim? Radi. Nađi neki posa. Pljačkaj banke, briga me. Dosta mi je više ovakvog života. No, znaš kaj? Opljačkaj ti onaj svoj dućan, znaš? Pa lepo odi u zatvor, imaš tam besplatno i stan i hranu. Imaš sve kaj hoćeš od života. Brige tebe. Svaka čast, Lili. Lepo ti skuhaj. Pun lonac graha, imamo ga za cijeli tjedan. Neću ga ja kuvati, Jure, nego ću ga bacati da vidim ima li ikakve budućnosti s tobom. Trebala sam ja to prije učiniti, ali eto, nikakva... A otkad ti znaš gatat? Od uvijek. Ma da, pa kako to da ja nisam znao to? Zato što nisam nikad gatala. A zakaj? Zato jer mi je pokojna baba rekla da to čuvam samo za teške situacije. A kaj, ovo je sad teška situacija? Je, moj Jure, je. A di si, babo moja, da mi pomogneš? Nisam mislila da će mi ovo ikad u životu tribati. Aj. Hej, Anđo. Tato. Ali Jure moj, ovo gatanje je dar. To nije posa. Ma ne, pa to je u redu. Ali ne, Lili, i nogomet je dar, ne? Pa ovi to lepo naplaćuju. Nije to isto, Jure, ne? Gle, Lili, pa zake bar ne probaš? Zato što ni moja baba nije naplaćivala gatanje. A zake onda gatala? Ne znam. Lili, slušaj me, pa bolji posel u fušu nisi mogla zamislit. Bože, Jure, što si ti nadobudan. Pa naravno da jesam. Lili, ma da sam ja znal za to prije. Pa mi bi odavno već bili bogati. Ma čekaj, ti misliš da se od gatanja može zaraditi puno para? Pa ženo Božja, pa znaš ti koliko ljudi hoće znat kaj bu im se dogodilo? Aj, dobro onda. Ali imam jedan uvjet. Neću Ferdu u ovome, jel ti jasno? Ovo je naš posao, naš. Ne, ti si šefica. Čuj, Lili, a mogu mu bar reći? Ma pričaj mu što god hoćeš, a samo mi ga nemoj vamo dovoditi. Ako vas dvoje hoćete ići u posao, onda nauči gatati. Sanja, bio sam gladan. Pa čovječe, možeš ti potonuti još niže, još dublje? Mislim, gdje ti je sram? A zašto da me bude sram? Ne kuži. Ti si moja kćer i u redu je da brineš za mene, jel? Aha, znači tu smo. Gdje smo?
Ma gdje smo? Vidi ga kako se pravi lud. Šta se praviš glup? Šta se praviš glup i šta radiš od mene idiota, čovječe? Okej, ako me već učeš za jezik, onda ću ti reći. Ti si meni roditelj, tata, to si ti malo zaboravio. Ti bi se trebao brinuti za mene dok ja ne diplomiram. To je istina, ne? Osim u ovakvim situacijama, specifičnim, kao što je ova. Sad ja nemam ništa, a ti imaš svašta, jel tako? Da, samo što su te specifične situacije otkad sam se ja rodila. Ma daj zamisli šta bi bilo da su sad cure došli da su te vidjele tu kako nama kradeš hranu. Sanja, znam dobro da imate previše hrane, jer me razumiješ, da je bacate, znam, sve to znam. Ajde reci, zar nije tak? Pa baš i nije. Htio sam samo jedan jogurt, Dobar dan. Kak ste? Dobro, ide, da. Joj, nemojte slučajno jeste jogurt, istekao mu je rok trajanja. Eto vidiš. Da, kad mu istekao rok trajanja? Danas? Ali nikad ne vjerujte onom što piše na poklopcu. Sve vam uvijek traje pola kraće nek što piše. Oprosti mi, baba moja, obećala sam da se neću razbacivati s tvojom naukom, ali mora nešto napraviti. Evo. Kako ono sad? Ajme, da ne zna di su mi one skripte, ja sam sve to imala zapisan. Čekaj, ovako ide, ovako. Imaš posjetu za 3 dana. Ma nije, imaš posjetu za 5 dana. Čekaj malo, je li sad 3 dana ili je 5 dana? Jure, šta ti radiš tu? Kakaj delam, pa čekam tebe, ne? Pa dobro, kako si znao da ću ja doći? Pa znam sam. Čuj, Ferdo, moram ti neke reći. Ali zakuni se da ne boš nikom rekel. A dobro, evo, kunem se. Si ziher? A jesam, Pa daj se još jedan put zakuni, tak da sam ja ziher. Joj, evo, još jedan put kunem se. Čuj, Lili ima sposobnost gatanja. A pa to znam. Da. Kako znaš? A Suzi mi je rekla. Čekaj, kako ti znaš, a ja ne? A pa, izgleda da ja znam, a ti ne. Mato, pa to ni fair. Šta je, sinoć ti nije bilo dosta, a? Ama tebe mi je dosta. Noću nježna, jutru gruba, nemam ništa protiv. Ama to sam ja, koma, grofe, probudi se. Šta radiš ti ovdje? Di je Lana? A ak misliš onu prsatu, otišla je, rekla je da ide drugoj mušteriji. Znaš šta, koma? Jesam ti ja ikad rekao da bi mogu ostati bez jezika, a? O, da, dobro, da. A može ovak? Otišla je na neki posao, neki obični posao, jel tak bolje? Slušaj, prestani se sa mnom zafrkavati, nisi smiješan. A ti kao jesi. Drugi put kad budeš planiral ženu u krevetu, obavijesti me, a ne da ispadnem taka budala. Pa dobro, jesi rekao da si je sreo na vratima. Ja, a mogla je biti u krevetu, ne? Ja sam star čovjek, ja imam slabo srce. Mogla me trefiti kap. Ja više nisam za te stvari. Dobro, šta hoćeš jutros, ajde? Ama Jura te traži to hitno. Koji Jura? Koji Jura? Naš Jura, susjed naš. Ti mene budiš zbog Jure, pa znaš kako sam ja burnu noć imao. A je, s onim plućnim kapacitetima, je. Samo izgleda da nisi bio baš uspješan, znaš. Vidjel sam se kak se žurila ona na taj drugi posel. Kuma, vidiš ovo? Da, vidim, vilica, pa kaj? I ova bi ti vilica mogla završiti u ustima ako se ne prestaneš zafrkavati. Jesi mi čuo? Neću nikad više. To je već bolje. I kako ste sad muljažu smislili, a? Ne, grof, nije muljaža, ne? Ali te moram pitat neka jako važno. Ajde, Jure, iznenadi me jednom, ajde. Lili gata na grah. Lili gata na grah. Ma bravo, Lili, to znaš ti i još 500.000 baba u ovoj državi. Čula sam. Pa tebi govorim. Kaj ti se hoćeš proročici zamerit, ha? Šta, dobit ću ječmenac? Neš, nego ćeš dobiti nogonu guzicu pa š izleti iz mog stana. Pa susjedi moji, bilo mi je drago. Daj, sjedni, grof, ne? Treba mi savjet. Gle, Lili ima talent, ali ne znam kaj bi s njim.
Pa talent je najbolje unovčit. Ha? To sam ja rekao, a? A ljutit će se baba. A di ti je baba? Umrla. Pa nek se ljuti, šta ima veze? Ja nikad ovo neću naučiti. Kad imaš ispit? Sutra. Pa imaš cijelu noć pred sobom. Da, onak, i kaj, onda ću imat podočnjake, hello. Da, onda onda se ne može žrtvovati. Možda možeš pitati Lili da li ćeš proći. Kaj je ona postala učiteljica? Ne, može ti pogledati u grah. U grah. Bljak. Znaš da ne volim grah. Čekaj malo, ti hoćeš reći da Lili gata? Pa da, mislim, povremeno gata. I ti to tek sad kažeš. Da, zašto? Mrzim te. Pa dobro, šta ću vam onda ja? Kako šta, pa gledaj, mi tražimo savjet, ne? Ti poznaš ljude, a Lili trebaju mušterije. Čekaj, pa niste vi valjda mislili da ću vam ja dovodit ljude gatari? Kako? Pa nije Lili gatara. Da, Jure. Grof. Jure, okani se toga i kad nađete neki pametan posao, onda mi se javite. Pa Boga mi onda te ne bom ni trebao. Grofe, a hoš ti da ja tebe gatan, a? Ma ne vjerujem ti auto. Daj. Čekaj, ajde, samo da vidim u kakvoj sam form. Aj, evo ovako. Imaš li ti, Grofe, kakvu žensku? Ima. A? A je li njoj ime počinje na L, kao leopard? Je, Lana. Lana kažeš? A znaš li ti da naša Lana ima muža i 2 dice, a? Ha? Znaš šta, Lili? Ti to nisi mogla vidjeti u tom grahu, da znaš. Gle, Lili jednostavno ne voli pričati o tome. Pa ne mora pričat, ne gata. A ja, na primjer, ne bih htjela znati šta će mi se dogoditi. Ma nemoj, sad izigravaš sveticu, a znam da gutaš svaki horoskop tu na koji naletiš, evo. Ja bih htjela znati što će mi se dogoditi. Da? A zašto? Pa zato da se mogu pripremiti, ne? Pa dobro, ali onak ne možeš niš promijeniti. Ma kako ne? Evo, ja lijepo odem kod nje i ona mi kaže pašću ću ispit. I šta ja napravim? Ni ne odem na njega. Eto, vidiš da mogu. Ne sam smjela ništa govoriti, Lili će poluditi. Joj, pa ne budem ju ja rekla, Sanja, da si mi ti rekla, bez brige. Znaće ona. A to sigurno kad je gatara. I šta ima, ljudi? Lili, tražio sam te u dućanu, ali te nema. Nema, a što ti triba? Pa, htio sam te zamoliti da mi daš neke stvari na dug, kužiš, nisam još dobio lovu, a frižider mi je prazan. Ja ne može više na dug, Ferdo moj, novi gazda ne da. Da, ali ti može pročitati u grahu kad u slovu dobro. A muči ti! Kako, samo Grof zna, evo sad Ferdo, ne, pa nikom drugom nisam rekao. Pa dobro, i mislim, ja ništa ne znam i uopće, znaš da ne vjerujem u te tvoje sposobnosti. Hvala ti. Šta se mene tiče, ja ne znam ništa. Hvala ti. Nego, Jura, mogli bi... Na pivo, jel? Točno. Pa viš da to ne treba pročitati ni u grafu. Bog susjeda, di ćete? Trebam do Lili. Jel sama? A ne znam. Zovem ju cijeli dan, pa se ne javlja. A sigurno su opet zaboravili negdje telefon. Moram vam nešto reći u povjerenju. Šta? Naša Lili sve pogađa. Sve mi se ostvarilo. Ma nemojte. Sve. Sad idem po još informacija. Ajde, neki sasreću. Ja idem odmah do Lili, ne mogu više čekati ni sekunde. Pitaj za mene. Dobro, kad ti ispit, brzo. Ma ne za ispit, pitaj ovak malo kad. Dobro, okej. Dobro, mene ne spominji. Dobro, tebe neću spominjat, nego vi meni držite fige da mi ne kaže ništa ružno, može? A, gle, čuj, pazi, stani, vidi, mislim, to ti je rizik. A da. A ja ću reći da mi govori samo lijepe stvari. Pa to sam ti mogla i ja reći. Ti si previše ljubomorna za tako nešto. Sve je bilo kako si mi rekla. Lili, daj još jednu rundu. A ne smije ti se to tako često. Ja u buduće želim uvijek sve znati. Ne želim da me više nikad ništa iznenadi. Ajde. Ovako. Upoznat ćeš jednog čovjeka. Imat ćete lipu vezu. Kako se zove? Otkud ja znam kako se zove? Ali je blizu. Ovdje, u zgradi. Vidiš, možda je čak i u zgradi. Znaš što,
Vi se već poznajete. Dečki, moram vam reći, Lili baš dobro ide posao. A koliko to ona naplaćuje? Ona nema cijeni. Ona uzme koliko ljudi daju. Jel? Bilo ona htjela meni pogledati. No daj, Koma, pa tebi se uopće ništa ne događa. A da, zanima me hoće li to tako i dalje potrajati. A što je, Zorice, nešto si zaboravila, eli? Ne, ja sam. Viki. Nego, teta Lili, reci mi, je li ja moram učiti ili ne? Uči. Znači, položit ću ispit. A, divno. Jer možeš mi sad samo reći koja će me pitanja pitat na ispitu? O čemu ti, Viki, pričaš? Pa daj, teta Lili, pa znam sve. Ne moraš se bojat. Nego, gdje da legnem? Ne moraš leći, samo sidi. Okej. Ajde, sidi. Ajde, reci mi da vidimo. Ovako. Sigurna sam da ću se zaljubiti. Vjerujete li vi u to? Zorice, nije važno što ja vjerujem. Važno je da li vi vjerujete u to. Osjećam da je taj muškarac blizu. Možda je tu, pred vratima. Bela, mislio sam da si sama, pa... To si ti. Tko? Pa ti, Ferdo Jurić. Pa jesam još uvijek, da. Kako to nisam prije shvatila? A šta to, ne kužim? Sad mi je sve jasno. Ti si sam, ja sam sama. Bela, moram sad ići, pa vidimo se poslije. Ne idi. Ribica, moram. Vratit ću se kasnije. Sudbina me čeka. Zorice! Idemo k meni, na kavu. Gle, ili ak ne voliš kavu, imam fino kolača. Jučer sam ga pripremila. Gospođo Zorice, gledajte, ja stvarno nemam vremena. Ne mogu te pustiti, ti si taj. Ma mislim, dajte se smirite, molim vas. Smirit ću se kad se udam za tebe. Pa molim, šta da... Je, pa nevjerojatno ništa, tak se grah prosuo. Lili, pogledaj ovo. Ljubavi moja, ha? Gledaj, ja znam ono što ti trebaš znati. Gatam iz graha i vidi... Ma čekaj. I vidim tvoju budućnost. Nazovi me večeras, čekam te od 20 do 2 sata. Pa što je ovo, Jure? Oglas? Tvoj oglas, stavio sam ga dole na ulazu. Ma kakva ovo slika? Ja, gledaj. Lili, ambalaža, ne? I erotika prodaju proizvod. Jel ti jasno to? A osim toga, bolje da ne znaju kako izgleda. Molim? Kako ti to misliš, a? Lili, pa znaš kakvi su ljudi? Znaš, pa svašta pričaju. Jeli? I što onda bolje da misli da se neka ženska ode uselila kod tebe? A, pa točno. Moj Jure, odlučila sam. Kaj? Baci novine, baci sliku, baci oglas. Pa ti nemaš uopće talenta za biznis. Znači, Jure, ja tebi nisam seksi. Pa kakve sad to veze ima? Ajde, ne izmotavaj se, nego mi odgovori na pitanje. Jesam li ti seksi ili nisam? Pa jesi, no. Zašto onda moju sliku ne stavio u novine? Pa mogo, ali nisam znala jel bi pristala ili ne. Pa kad me nisi ni pita? Pa evo, pitam, hoćeš da ti stavim sliku u oglas? Nisam munjena. Da svi znaju čim se bavim, ajde molim te. Kaj onda hoćeš, kaj? Htjela sam vidjeti, se ti mene sramiš. Znaš kaj, iskreno, ma baš me briga. Ma slikaj se gdje i koliko hoćeš. Stalno dižeš tu prašinu, stalno! Jel' tako? Da. A onda slušaj ti mene. Ako mene bude zva neki perverznjak, onda ću ga dati tebi, pa ti s njim pričaj. Nakon sve ovo tvoje maslo. Ma znaš šta, ma slušaj, ma stavit ću ti sliku u oglas. Stavite, pa tek onda te neće perverznjaci zvat. Nikakvi. A jeli? E. Eto, vidiš. Znala sam da me se sramiš.
Čekaj, jel to znači da ćeš proći ispit? Pa da. Super. Lili mi je rekla pitanja. Ne vjerujem. Pa kad ti kažem, evo pogledaj ovu skriptu. Rekla mi je ako sve iz nje naučim da ću položiti ispit 100%. A dobro, ako ne može Mirče, onda može kum Blaška, isto je. Samo tako vi napravite. Ajde, bog. Ej, grofe, bog. Znaš ti, stari moj, s kakvom sam ja sad u Đakinjom imao posla? S kakvom? Jesi ti znao da ova naša susjeda Zorica, njoj baš nisu sve, na broju, ono. A šta joj je? Pa, veli mi da se želi udati za mene, kojiš ono. Ko da smo ona i ja, veli da smo stvoreni jedno za drugo. Pa čestitam. Da jesi ti lud, šta ti je? Pa ako ti je tako rekla, tako će ti i biti. Ma, daj, pa šta, mislim. Gdje ona ide kod Lili. No, kakve veze to ima, šta? A Lili sve pogađa, čeč. Ma daj, nemoj sad još i time, mislim. Majke mi, kad ti kaže, meni pogodila da Lana ima muža i 2 djece. Ma nemoj mi reći. Stvarno ti kažem. Vidjela sam oglas. Ma nije to ništa, ajde. Meni se čini da Jure ima svoje prste u tom. Hajme, Bela moja, kaj ja ne mogu tebi lagat. Slušaj, ta žena na toj slici sam u stvari ja. Ti? A meni uopće ne sličiš. Ma ja sam to kad ti govorim, samo je druga slika. Ti gataš. Ne, to onako kaj hitno. A, izluđuješ ljude. Ma nisam ništa ružno napravila, ajde, što se nerviraš tako? Slušaj me, babo vraćaro, znaš da mi je pun kufer tih tvojih vražbina i hoću da me odmah oslobodiš ove Zorice i to na koji god način znaš. Dobar dan. Evo nas kod vas. O, gospođo Zorice, pa ne sjećam se da imamo dogovoreni termin za danas. Znam, samo sam u prolazu, pa sam svratila. Znate da nisam vaša pacijentica, Ferdo i ja se nikad ne bi upoznali. Hvala vam, niste trebali. Pa dajte, sjednite malo, molim vas. Htjela bih vam dati jedan savjet. Samo recite, doktorice, znate da ja vama vjerujem više nego sebi. Radi se o Ferdi. Mačak je i pol, zar ne? Slušajte, Zorice, ja znam koliko se vi želite zaljubiti i koliko vam je potrebna ta veza, ali ne možete samo tako navaliti. Jel se to vama moj Ferdo požalio? Ne radi se o tome. Nego o čemu? Pa vi ste na mene ljubomorni. Sram vas bilo. Pa, Zorice, ne, ja sam vam htjela samo dati jedan mali savjet. Ma znam ja takve kao vi. Od sada me možete prekrižiti kao svoju pacijenticu. Mi smo završile. I šta je bilo? Mislim da je pala ispit. Kaj si mi ti sad gatara? Pala je. I više nikad nikog neću slušati. Cijelu noć sam učila, zavrtilo mi se u glavi i ništa. Kaj Lili ti je rekla kriva pitanja? Ma ne, pitanja su bila dobra, ali skripta je bila kriva. A moja Zorice, nije ti Ferdo suđen, događa se to, što? A i bolje ti je bez njega. Ja ne želim biti sama. A neš bi sama, Daj mi pogledaj da li je on još uvijek tu. Ma ko? Pa taj muškarac. Evo ga tu, jel ga vidiš, evo ga. Ko je taj? Vidnje. Pa moraš biti strpljiva, ne može se sve dogoditi preko noći. Pa ja čekam već godinama. Doći će, samo što nije, vidit ćeš. Nisam znala da je Bela tako pokvarena. Ja mislim da je ona umiješala prste u sve. Ma nije, Bela, ajde, nije. Jel on taj? A možda je. Ja sigurno nisam taj. Meni je svega dosta. Ma što radiš? Gatanje je završilo. Zašto to radi?
Lana nema ni muža, ni djecu, nego ima sestru i šogora i 2 nećakinje. Koja sam ja, budala, zbog tebe ispod. Jesam li ti rekla da sam vidjela dicu? Lili. Babo moja, nisam se ja tribala ovoga vata, čini mi se. Želim da mi vratiš sve novce koje sam ti platila. Vid nje sad. Pa nisam ja sve tebi krivo rekla. Hoću svaku lipu. Babićka očekuje nasljedstvo, Koma misli da će smak svijeta. Onaj Ante s 3. kata, on je slomio nogu jer su mu ti rekla da mora bojat zidove. Krista je predala zahtjev za razvod braka jer si joj ti rekla da je muž vara. Nisam ja sve lagala to, dragi moj, znaš. Meni se tako fažol otvorio. Jure, vamo dođi! Evo me, tu sam ljubaj, kaj se dereš ko medved z Velebita? Zanima me ljubavi. Kad ćemo jedanput za doručak ima nešto drugo osim margarina? Ti to mene pitaš? Pa ti delaš u dućanu, napuni ga. Molim? Što si reka? Pa kaj ti mene napadaš? Jel? A što se ti ponašaš kada se u mom dućanu sve mukte dili, jel? Pa kaj ti hoćeš? Pa ja sam nosil doma žarulje. Nosija si, a više i ne nosiš? Dobro, kaj ne reš zapisat do plaće i neke uzet? Ne smin. Toliko smo dužni da ne smin sljedeća 2 mjeseca ništa zapisat. A i znaš kakav mi je onaj novi gazda. Pa reci Blenti da bomo vratili dug. Jel? Aj ti mu reci. Ja se bojim kraj njega disat. A da si ti pravi muškarac, ja se ne bi tribala bojat svoga šefa, znaš? Prvo, kao ću da ga stučem? Ferdiću Jure, novčanik mi je prazan i zahtijevam da se ovog trena uozbiljiš. Kaj, ti nemaš ni kune, jel? Vidiš, i sad sam i ozbiljan i ljut. Jer se pitam kam cure svi ti silni novci, ne? Ak ne znam ja, točno znam ko zna. Eli? Da. A vidiš, ne zna ni ja. Ali znaju oni koji nam šalju račune svaki mjesec za grijanje i za struju. Kladem se, Jure, da ti ne znaš ni koliko kruv košta. A kamoli struja, a? Prvo, pa kaj, pa znam koliko je piva. Ma bravo, čestitam ti, Jure. Dobro, a reci mi onda kaj da radim? Radi. Nađi neki posa. Pljačkaj banke, briga me. Dosta mi je više ovakvog života. Pa znaš kaj? Opljačkaj ti onaj svoj dućan, znaš? Pa lepo odi u zatvor, imaš tam besplatnu i stan i hranu. Imaš sve kaj hoćeš od života. Brige tebe. Svaka čast, Lili. Lepo ti skuhaj pun lonac graha, imamo ga za cijeli tjedan. Neću ga ja kuvati, Jure, nego ću ga bacati da vidim ima li ikakve budućnosti s tobom. Trebala sam ja to prije učiniti, ali eto, nikakva... A otkad ti znaš gatat? Od uvijek. Ma da, pa kako to da ja nisam znao to? Zato što nisam nikad gatala. Pa zakaj? Zato jer mi je pokojna baba rekla da to čuvam samo za teške situacije. A kaj, ovo je sad teška situacija? Je, moj Jure, je. A di si, babo moja, da mi pomogneš? Nisam mislila da će mi ovo ikad u životu tribati. Hej, Anđo. Tata. Ali Jure moj, ovo gatanje je dar. To nije posa. Ne, pa to je u redu. Ali ne, Lili, i nogomet je dar, ne? Pa ovi to lepo naplaćuju. Nije to isto, Jure, ne? Gle, Lili, pa zake bar ne probaš? Zato što ni moja baba nije naplaćivala gatanje. A zake onda gatala? Ne znam. Lili, slušaj me, pa bolji posel u fušu nisi mogla zamislit. Bože, Jure, što si ti nadobudan. Pa naravno da jesam. Lili, ma da sam ja znal za to prije. Pa mi bi odavno već bili bogati. Ma čekaj, ti misliš da se od gatanja može zaraditi puno para? A ženo Božja, pa znaš ti koliko ljudi hoće znat kaj mu im se dogodilo? Aj, dobro onda. Ali imam jedan uvjet. Neću Ferdu u ovome, jel ti jasno? Ovo je naš posao, naš. Ne, ti si šefica. Čuj, Lili, a mogu mu bar reći?
Ma pričaj mu što god hoćeš, a samo mi ga nemoj vamo dovoditi. Ako vas dvoje hoćete ići u posao, onda nauči gatati. Sanja, bio sam gladan. Pa čovječe, ali možeš ti potonuti još niže, još dublje? Mislim, gdje ti je sram? A zašto da me bude sram? Ne kuži. Ti si moja kćer i u redu je da brineš za mene, jel? Aha, znači tu smo. Gdje smo? Pa gdje smo? Vidi ga kako se pravi lud. Šta se praviš glup? Šta se praviš glup i šta radiš od mene, idiota, čovječe? Okej, ako mi već učeš za jezik, onda ću ti reći. Ti si meni roditelj, tata, to si ti malo zaboravio. Ti bi se trebao brinuti za mene dok ja ne diplomiram. To je istina, ne? Osim u ovakvim situacijama, specifičnim, kao što je ova. Sad ja nemam ništa, a ti imaš svašta, jel tako? Da, samo što su te specifične situacije od kad sam se ja rodila. Ma daj zamisli šta bi bilo da su sad cure došli da su te vidjele tu kako nama kradeš hranu. Sanja, znam dobro da imate previše hrane, jer me razumiješ, da je bacate, znam, sve to znam. Ajde reci, zar nije tak? Pa baš i nije. Htio sam samo jedan jogurt, ono, Dobar dan. Kak ste? Dobro, ide, da. Joj, nemojte slučajno jesti jogurt, istekao mu je rok trajanja. Eto vidiš. Da, kad mu istekao rok trajanja? Danas? Ali nikad ne vjerujte onom što piše na poklopcu. Sve vam uvijek traje pola kraće nek što piše. Oprosti mi, baba moja, obećala sam da se neću razbacivati s tvojom naukom, ali moram nešto napraviti. Evo. Kako ono sad? Ajme da mi zna di su mi one skripte, ja sam sve to imala zapisan. Čekaj, ovako ide, ovako. Imaš posjetu za 3 dana. Ma nije, imaš posjetu za 5 dana. Čekaj malo, je li sad 3 dana ili je 5 dana? Jure, šta ti radiš tu? Kakaj delam, pa čekam tebe, ne? A pa dobro, kako si znao da ću ja doći? Pa znao sam. Čuj, Ferdo, moram ti neke reći. Ali zakuni se da ne boš nikom rekel. A dobro, evo, kunem se. Si ziher? A jesam, Pa daj se još jedan put zakuni, tak da sam ja ziher. Joj, evo, još jedan put kunem se. Čuj, Lili ima sposobnost gatanja. A pa to znam, da. Kako znaš? A Suzi mi je rekla. Čekaj, kako ti znaš, a ja ne? A pa, izgleda da ja znam, a ti ne, Mato, pa to ni fair. Šta je, sinoć ti nije bilo dosta, a? Ama tebe mi je dosta. Noću nježna, jutru gruba, nemam ništa protiv. Ama to sam ja, koma, grofe, probudi se. Šta radiš ti ovdje? Gdje je Lana? A, ak misliš onu prsatu, otišla je, rekla je da ide drugoj mušteriji. Znaš šta, koma? Jesam ti ja ikad rekao da